kırdı, dolar romya hem arde. Dilem, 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 dilem daima dilem. Oh, devla sakırdı, çorar romya. Iako po godinama još uvek pripada mlađoj generaciji glumaca, često o njemu govore kao o bardu, verovatno zbog njegove ozbiljnosti, studioznosti i autentičnosti. Od prvog angažmana u Narodnom pozorištu igra u svim beogradskim teatrima. U svom matičnom jugoslovenskom dramskom pozorištu igra još od studija. Ljubomir Bandović osvojio je odavno i filmske i televizijske gledaoce. Vratit će se Rode, Pare ili život, Ono kao ljubav ili, na primjer, Vojna akademija, samo su neke od televizijskih serija u kojima je ostvario izuzetne uloge. Donela su mu ogromnu popularnost. Iza sebe ima i niz uloga na filmu, kao što su recimo SOS, Spasite naše duše, Sveti Georgije ubiva Aždahu i mnogi drugi. Dobio je više značajnih priznanja za glumu, kao što su Grand Prix na Niškom filmskom festivalu, nagrada Zoran Danilović za glumačku bravuru, nagrada za najbolje glumca na 31. Borinim pozorišnim danima u Vranju, nagradu Veljko Maričić na Međunarodnom pozorišnom festivalu u Rijeci i druga priznanja. Nećemo otkrivati zašto, ali očekujemo da nas iznenadi i kao dramski pisac i scenarista. Retko neposredan, obrazovan, harizmatičan i skroman, Ljubomir Bandović ne voli da misli o sebi kao o glumačkoj zvezdi, uprkos svojoj popularnosti. Nema nikakve sličnosti ni sa jednostavnim, kako se to kaže, sirovim ljudima, kakve često igra na televiziji. Zapravo im je sušta suprotnost. Iz rodnih Merana došao je u Beograd sa samo 17 godina, prateći svoj san da se bavi glumom. Na prijemni ispit je krenuo bez ikakvih očekivanja, samo da vidi kako to izgleda, kako bi se po završetku gimnazije ozbiljno prijavio na polaganje. Međutim, primljen je iz tog prvog pokušaja na svoje iznenađenje. Završio je glumu u klasi legendarnog profesora Vladimira Jevtovića sa sjajnom generacijom. Priča Ljubomira Bandovića o Beogradu počinje na obodu parka Manjež, nedaleko od njegovog matičnog jugoslovenskog dramskog pozorišta. A mogla je početi bilo gde, jer je kao podstanar za 20 godina u Beogradu promenio veliki broj adresa i upoznao tako razne krajeve naše prestonice. Te 1994. kada je došao da studira i živi u Beogradu, prazni rafovi, sumorna atmosfera i siromaštvo bili su svakodnevica za sve stanovnike Beograda i Srbije. Od to je 94. godina, nigde ničeg. Po ulicama neki besni, gladni ljudi. Meni su oči naravno bile ovolike, a sad ja sam ranije dolazio u Beograd kod strica tu. Imam strica i burazira i sestru i tako da. Ali tad sam došao da živim. I malte ne je dobro bilo što sam u to vreme imao obaveze na fakultetu od 7 ujutro do 7 uveče. I nije bilo ni mnogo vremena da se razmišlja čega ima, čega nema. Nego ideš, radiš neki svoj posao, učiš neku svoju školu i kad dođeš kući sve što ti treba je jastuk. Tako da sam tih nekako prvih godina proveo u tome i nisam nešto puno osetio. Ja sam osetio nemaštinu i sve ostalo, ali nisam osetio tu taj bes po ulicama grada i tako dalje. Bio sam gore na Voždovcu kod bioskopa Voždovac, tu sam bio stacioniran prvi godinu dve dana i onda sam lagano postao podstanar, što sam do danas i ostao. Živio sam na, da li postoji kraj u Beogradu u kome nisam živeo. Nisam živeo duboko u Zemunu, živeo sam na granici Zemuna, živeo na Zvezdari, živeo Savski venac, živeo Vračar, živeo i tako, sad sam opet na Savskom vencu. Mislim, svaki kraj je po sebi onako, ja gledam tu Sarajevsku ulicu, njoj fali pozorište i bioskop, ona bi bila grad. Mislim, i pijaca, uslovno rečeno, ali ajde, ako uzmemo da ima zeleni venac. Ali svaki deo grada, Žarkovo sam jako voleo, na Žarkovu sam dugo isto živeo, Banovo brdo, taj deo, gore oko Košutnjaka, mislim, volim prirodu i to mi, onda sam Kera čuo, onda dole sam na Tašmajdan se doselio bio sa Šarplanincem, onda su mi ljudi malo gledali čudno, znaju mi neku kućicu sa dvorištem koja mi je bila zahvalna, ja nisam mogao Šarca baš u stan.
I onda sam šetao po Tašmajdanu, čak su neki momci mislili da sam policajac, pošto imam službenog psa i onako sam strogog izgleda, ili kako to već da nazovem. Bilem pijem pije, bilem taj matile, ovde vla soker de dolar rovnja. Ovo kažem, još uvijek nisam ja skroz postao Beograđanin. Ne bih smeo zbog svih tih generacija koje su ovde rasle, ne bih ni smeo da se nazovem. Morao bih ja da stvorim novu generaciju koja bi se rodila u Beogradu, pa tek njihova deca bi možda mogli da kažu, alo, ja sam Beograđanin. Jer ovde se dosta drži do toga i na onaj najlepši, ali i na onaj najružniji način. Mislim, ja, ono, uslovno rečeno, s brda došao, sad vi kod mene u džepovima možete naći papiriće raznih vrsta, ja po ulici ne bacam ništa. Ima neke druge vaspitanosti u nama koji smo došli sa strane, a opet neke druge građanske vaspitanosti u ovima koji su se ovde četvrtu generaciju rodili. U svakom slučaju, Beograd je toliko svoj grad da bilo ko je došao sa svojim manirima, čak nek su to i horde, ne mogu da naruše ono što je Beograd izgradio od sebe. Mislim, ne postoji grad sa dve reke. Ne postoji grad u kome je trg pun kad god je neko dešavanje. Beograd ima svoj maraton. Beograd ima mnoge stvari koje imaju i mnogo veći gradovi po svetu, ali mnogo veći gradovi po svetu nemaju ono što ima Beograd, to je neka duša, nešto što je, što bi rekao one na YouTube-u, neka svoja hijerarhija, neka živina i ostalo. Mislim, skoro sam, pre par godina sam gledao intervju nekog momka iz Hrvatske koji je DJ, koji živi dečko od toga, i njegova destinacija je bila Beograd. I zašto? Pa kaže, zato što ovaj grad živi 24 sata. I to je nešto što je njega privukao ovdje. Onda su ga pitali, pa je li imaš problema? On je rekao, mo naprotiv. Upravo saznanje da sam došao iz Hrvatske, ljude nekako ispravi i svi se paze da ne kažu nešto, da se ne ispriča pogrešan vic i tako dalje. Mislim da Beograd širom pruža ruke svima koji u njega dođu, malo pati zbog toga, malo se ljudi i bahate ovde, ali mislim da je više onih dobrih, vaspitanih i korektnih ljudi. To vidite i kad uđete u taksi. Ja nekako silom prilika ili već po navici se često vozim taksijem. Malo ima onih nekultivisanih koji ne pitaju kuda i ne umeju da počnu razgovor sa dobar dan. Ja sam više hiljadu puta pričao tu priču baš ovde, u blizini. Dođem na trafiku i kažem, dobar dan, molim vas kutiju nekih cigareta, sad da ja ne reklamiram. Kaže žena iznutra, može majka da mi bude. Kaže, može, samo nemoj da me moliš. I on kaže, dobro, daj mi malo bro. Nemoj da vičeš. Pa ne znam koji jezik govoriš. E sad, tih takvih koji ne znaju dobar dan i molim vas i hvala, njih je sve manje, jer Beograd, kao i moj posao, ima divnu osobinu da istisne ljude koji nisu za njega. Mojim poslom ne može da se bavi neko koga samo voli, mora malo da ga zna. Tako i Beograd, moraš malo da znaš, moraš malo da... Mislim, ima ljudi koji su, onako, u sve ulaze prvenstveno, zdravo, prvenstveno sa stegnutom vilicom, ali kad naiđu na osmeh, raskrave se i oni, nekako se i oni sete da je ovo njihovo, da... Andraverka drugog snade, na piramišu krvange, lolo di klote činava, hop, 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 jeko štuke, jeko švange, hop, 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 laj, ra, ra, naj, ra, ra, da, hop, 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 jeko štuke, jeko švange, hop, hop, hop. Ljubomir Bandović ima ogromnu veru u Beograd, uprkos svemu. Beograd je jačio od nekih ne baš lepih promjena koje su ga zadesile u poslednje dve decenije. Možemo mi još mnogo toga da naučimo. Da se ne bahatimo ovuda, da ne lomimo. Ja sam heroljub veliki i dan danas imam nekog psića.
I divno je sad to gradsko komunalno preduzeće napravilo one kao kante u kojima su kese za pokupiti za svog psa. Međutim, to je uglavnom iskrivljeno, slomljeno. Nemam ništa protiv išaranih zidova. Ja, dao bih ovim umetnicima, jer to stvarno momci umetnici ovi što... Ajde, ove privatne poruke, jasno, volim te do smrti, pa onda prekriženo, pa stoko jedna izneverila si mi, tako da... To manje više, ali ovi koji su društveno angažovani, njima bih dao sve ove zidne površine u gradu koje nisu naravno zidovi od zgrada, nego ovi zidići takozvani. Dao bi im sve da išaraju. Jer stvarno deca odlično to rade i uvek je neka dobra poruka. Eno onda, recimo, ogroman onaj, preko cele površine, deca nisu roba. Pa nisu. Samo to treba izgleda kao mantra da se ponavlja svaki dan. Jer ipak živimo na Balkanu, raskrsnica, ovde je idealno za trgovinu raznih stvari. Evo, ko u Njujorku. Čovjek jedna nogavica gore. Može. I super je ovde, ko ne zna, super je prevoz u Beogradu. Nekako je u koncentričnim nekim krugovima i svakog dela grada može sa najviše dva prevoza da se stigne do bilo kog drugog dela grada. Da, nisam živeo na Mirjevu, to nisam rekao. Ali šta ću ja na Mirjevu? Me voliju tu, me želiju tu, falaj tu te me kamera, lolo diklo te činava, pop, pop, pop. Je ko što gdje, je ko švange, hop, hop, hop. La, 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 hop, hop, hop. Je ko što gdje, je ko švange, hop, hop. Mi smo mnoge reči devalvirali, kao to seljak. Seljak je jedna divna reč. Ponašanje koje smo mi nazvali seljacizmom, ili već kako da ga nazovem, je ušlo nekakvu kolokvijalnu upotrebu i sad nije onaj čiča sa šajkačom na Bajlonijevoj pijaci ili ne, nije on taj seljak. On je čist i kad ga pogledate malo, on vrlo vodi računa i o sebi i o tome što prodaje. Nego su seljaci ovi što pljuju ovdje, što bacaju kese i što... oni su kao, to se zove seljak. Isto smo zaboravili doživljaj, valjda od smanji doživljaj. Je ta reč izgubila pravi smisao, a nema bez doživljaja ni umetnosti ni života, mislim. Ručak je doživljaj i događaj. Ali dobro, polako. Ove generacije klinaca valjda preko tog interneta pa imaju uvid i u neka bivša, lepša vremena pa će valjda nešto i naučiti i primeniti. Nadamo se. Pravo da vam kažem, sve češće mislim da se ja rodio u pogrešnom vijeku. Mislim, gdje je nestala sva ta romantika, taj viteški odnos prema ženama? S druge strane, gdje su bila nestale te fine, smjerne žene ko što su nekad bile? A ja... A gdje je nestalo to pisanje pisama, taj fini običaj? Uzmeš fino komad hartije, pa ga namirišiš nekim finim mirisom koji ona poznaje. Pa onda uzmeš olovku i staviš ovako. Draga moja golubice, puno mi nedostaješ. Maštam o danu kad ćemo se opet sresti. Tvoj Braco. Nije ona tvoja žena, da. Maš ti svoju ženu i djecu imaš. Naš sagovornik upoznavao je sebe i Beograd i snimajući filmove sa nekim od naših najpoznatijih reditelja. Beogradski umetnici dele sudbinu svojih sugrađana i bore se za egzistenciju čak i kada ostvare niz uloga na filmu i televiziji. Ljubav prema pozivu je ono što ih vodi uvek dalje. Njegova filmska biografija je krenula lagano, a onda se sve preokrenulo za kratko vreme. Prva uloga na filmu je bio Ranjena zemlja, o bombardovanju. To se snimalo 2000-te, neposredno po završetku bombardovanja. Neka mala ulogica dole u nekom skloništu. I onda strpljivo tako pojavljivanje po nekim serijama, igranje trećih stražara i ostalog, i strpljivo čekanje svoje prilike. I onda su došle te Rode, 2006-2007, već kad su bile. I tu je nekako, televizija je super medij u tom smislu, jer onda ste ušli svakome u kuću, niko nije došao u pozorište ili u bioskop da vas gleda, nego ulazite u kuću nekome. I od tad sam, mislim da se to lepo poklopilo, iskoristio, bio sam baš ono i u pozorištu dobro istreniran, počeo sam i neke
značajnije zadatke da dobijam. I onda Rode, u isto vreme Sveti Georgij ubiva Ždahu film, gde nisam neku veliku ulogu igrao, ali su se simultano radila ta dva projekta i nekako sam koristio snagu iz pozorišta da je, tako kažem, implementiram u rad na filmu i na televiziji. I sad sve to polako počinje da ide svojim tokom. Onda su primetili da sam dobar s dijalektima, pa su onda počeli da mi treba Bosanac, aj zovite Ljubu Bandović. Evo sad sam i u Sarajevu radio, zvali su mene iz Beograda da igram nekog Sarajliju tamo u seriji. I sve lagano, i sve, mislim, čak i u jednom momentu sam pomislio da se sve odvija brže nego što sam želeo ikada se odvija. Jer, kao i u svim drugim poslovima, jedino merilo uspeha je trajanje. Ništa nagrade, ništa tapšanja po ramenu. To jeste, sve prija i negde je verifikacija i služi nekoj lepoj izgradnji samopouzdanja kod čoveka, ali mislim da treba rasporediti snagu, mislim da treba živeti sa svojim poslom, jer kao što sam nečijeg sina igrao, tako ću igrati nečijeg oca i nečijeg dedu i za sve to treba da imam snage i treba da imam volje za sve to. Ne smem da se prezasitim poslom. Život je takav da ne pita, dođe gazda prvog i kaže daj kiriju na sunce i onda čovjek mora da radi. I u situaciji je čovjek da pravi razne kompromise, radiš komercijalne projekte. Međutim, šta ja znam sad i to, komercijalni projekat za producenta. Mi dalje radimo za platu, a njemu za zaradu. I zato valjda sad i masa naših kolega postaju producenti da bi se neka ravnoteža napravila, otkud znam. Morčavo, lo, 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 lo. E mama, ko, lo, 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 lo. La, lo, lo. Zadovoljan sam, čak i prezadovoljan kako ide moja karijera. Ponekad mi bude prenaporno, fali mi sna, fali mi u onom najlepšem smislu te reči svog vremena, vremena za sebe. Ali onda pomislim na masu svojih kolega koji zaslužuju, a ne dobijaju šansu. I onda kažem, ćuti Ljubomire, ćuti. Dobro je, dobro je. Mislim, nije dobro, daleko je dobro sad. Doveli su nas do ćuti dobro je, nije dobro. Kupiti lebi mleko nije, kako kažem, nije dobro, to je potreba, to nam valjda pripada. Ako živimo u nekom organizovanom sistemu, valjda ti pripadaju neke stvari. Ne u smislu radio, ne radio, nego ako iole išta radiš, nešto ti valjda pripada. Ali niko ovde ne vodi računa o pravim kvalitetima i na polju nauke i umetnosti i sporta. Svi koji su ovde pokazali da su iznad proseka su morali da odu negde dalje, jer se negde tamo te stvari neguju. Ovde kod nas smetaju, te stvari smetaju. Ovde kod nas je malo pa neko dođe da pošiša u živu ogradu. Ne sme ova da bude više od ostalih. Mora da bude u rangu svih drugih. I onda te, konstantno te neko sapeće i krati te za glavu i tako dalje. A kvaliteta ima možda, sad da ne budem veliko Srbin, ali možda i više nego na svim drugim prostorima. Ovaj naš Balkan ovde je stvarno, valjda ta mešavina, to što su svi prolazili i ostavljali svoje utice, pa valjda to treba da nam bude dobra stvar, a ne nešto čega se stidimo. I naravno da onda idemo u ekstrem, kao mi smo sad došli iz svemira. Ma važi. Smo nastavili pred glavnim ulazom Jugoslovenskog dramskog pozorišta, gde je Ljubomir Bandović ostvario niz uloga od 2000. kada je počeo da igra u ovom teatru. I danas je Jugoslovensko dramsko njegov drugi dom i tu igra u nekoliko predstava. 96. godine, kad sam bio druga godina fakulteta, recimo da nas je profesor organizovano prvi put doveo da pogledamo neku predstavu ovde,
Ja nisam baš najsigurniji koja je predstava u pitanju. Ne znam da li je to bilo Bure Baruta ili nešto pre toga. Toliko je predstava pogledano da se više i ne sjećam. Ali fascinacija pre svega ovaj tim klubom dole u kome su sedeli baš velikani, onako oduzmu se noge mladom glumcu. I onda je 97. godine, 17. oktobra, ako se ne varam, to izgorelo. Nekih, dakle, tačno 50 godina po osnivanju, 47. je osnovano. I ovaj, sećam se koliko mi je žao bilo, nisam tad ni sanjao da ću biti član ove kuće. I onda je 2000. godine, ovaj, moj pokojni profesor Vlada Jeftović postao upravnik ovog pozorišta i nas nekoliko sa klase povukao da i zaposlio nas u ovo pozorište. I onda lagano, ovaj, treba među svim tim lavovima i tigrovima graditi svoje mesto tu. Eto, to je moj Beograd, moja druga kuća. Ovaj, tu provodim dosta vremena i imam sve više i više obaveza u toj kući, što mi je drago. I provodim sve više i više vremena u njoj. Ovaj, tu se prave neke dobre predstave, tu se pričaju neke dobre anegdote, tu rade neki dobri ljudi. Tako da, eto, to je moja druga kuća. Stati na scenu s Vojom Brajovićem, stati na scenu sa Gojkom Šantićem, sa tako nekim velikanima ove kuće, velika stvar. I samo treba biti prisutan i tih da bi se nešto čulo i naučilo. Uvek sam voleo te glasne glumce, te ovaj, glavonje takozvane. Ljuba Tadić je bio uvek moj favorit. Sećam se kad sam kao klinac gledao na TV-u Sokratu u odbranu. Znam da me to fasciniralo na mnogo nivoa. Ali sad tu ne smemo da zaboravimo i Vlastu i Nikolu i ove koji, što kažete, još uvek danas rade. Miša Janketić je tu ostvario odlične svoje uloge. Steo Žigon. Mislim, onako, kad bi ih pobrojali sve sad, ovaj, klecaju kolena opet. Čaroliju pozorišta čini i ono nepredviđeno što se nekad dešava iza scene, a nekad na očigled publike. Te ponekad neprijatne, a obično zabavne peripetije sastavni su deo pozorišnog života. Nekad i sami glumci svesno začinjavaju predstave malim, slatkim, duhovitim smicalicama. Sve to daje živost i razigranost pozorišnom životu. Bude svašta, pozorište je živa stvar, zato ja i volim pozorište, zato što nikad nije isto, nikad nemo, i da hoćete ne možete dva puta ponoviti istu stvar. Možda mogu Nemci, mi ne možemo i ne treba da umemo. I uvek je veliko zadovoljstvo stvarno kad tu uđe, kad je pun klub i onda sad kome se prejaviti. To je isto. Onda tu uspostavljanje, ali na onaj najlepši mogući način, uspostavljanje hijerarhije, ko koga tu zeza i zbog čega, to mislim, treba doći i videti. To nisu stvari koje mogu tek tako da se prepričaju i da budu tako zanimljive kao na licu mesta. Jedno od vrela života svakog pozorišta jeste i pozorišni bife. Tu se i danas čuva ono što je ostalo od beogradskog duha. Kad tu i bojemski duh oživi, nepravedno skrajnut i prezreno davno. To je jedno od mesta gde se ono lepo, pametno i plemenito od duha našeg grada čuva. Nadamo se da će se i sačuvati za buduće generacije. Kako da ne? Pa ti klubovi su zatvorenog tipa i zbog toga da bi se sve to na najlepši mogući način sačuvalo. Neke anegdote koje čujete maltene svako veče u bilo kom pozorištu, ali su iznova i iznova zanimljive. I to je neko nasleđe koje se među nama glumcima prenosi maltene s kolena na koleno, s generacije na generaciju. I nisu ovi klinci, kao ni ja kad sam bio klinac, nisam bio ni svestan koliko je to dragoceno, koliko u svim tim anegdotama u stvari ima i etike i odnosa prema poslu, prema kolegama, koliko
koliko smo na neki način zahvalni što smo živjeli, što živimo u zemlji u kojoj se to negovalo na najbolji mogući način i ostavljeno nam je dosta toga što i mi sad treba da negujemo. Neke druge sredine nisu toliko srećne da su im pozorišta svako večer puna. Kod nas u Beogradu svako pozorište je puno, svake večer. I edukacija publike upravo je i dovela dotle da sada nema loše predstave u Beogradu. Loša predstava se odigra nekoliko puta. Ovde se igra možda najdugovečnija predstava, ja mislim, na svetu. Od 71. godine se igra Buba u uhu. I to je svima nama, ja mislim, evo, meni konkretno je to takođe bila jedna od ulaznica u ovo pozorište. Ja sam ovo je odigrao nekih 15-ak ili 20-ak tih predstava, pa kad su počele neke druge obaveze, naravno sam ustupio mesto nekom mlađem. Ali to su dragocenosti koje u sebi sadrže mnoge vrednosti. I mislim da generacije koje dolaze su srećne što to imaju, što im je to ostavljeno u nasleđe. Nisu u situaciji da grade nešto iz nule. Jaša u višnjiku, Žorž u prljavim rukama, Englez u bubi u uhu, Doktor Gol u lulu, Pospanko u brodu za lutke, Medvedev u predstavi na dnu ili recimo Lomajer u arapskoj noći, samo su neke od uloga koje je Ljubomir Bandović ostvario u Jugoslovenskom dramskom pozorištu. Deo je ansambla ovog teatra već 14 godina, a nama je otkrio koje su mu uloge i predstave Jugoslovenskog dramskog posebno drage. Moram da izdvojim ovaj rad na predstavi Brod za lutke sa Slobodanom Ukovskim. Takođe, rad na predstavi Nije smrt biciklo da ti ga ukradu. Takođe sa Slobodanom Ukovskim. Sećam se kad smo radili na dnu Maksima Gorkog sa Paolom Mađelijem. To je posebno jedno iskustvo. Onako, on je jedan fantastičan umetnik. Ekscentričan, jak. I to su meni vrlo drage predstave. Nažalost, dve od njih se ne igraju više. Brod za lutke i Na dnu se ne igra, ali Biciklo igramo sa velikim uspehom. Voleo bih da se Unko pojavi, ko što ume da se pojavi, niotkud. Nisam ga dugo video. Ali taj čovjek je dokaz da je pozorište magija. Taj čovjek je onako učinio dosta što se tiče kvaliteta predstava u ovom pozorištu. Svi se sećaju pozorišnih iluzija, svi se sećaju Bureta Baruta, njegovog. Žao mi je što nisam ovde igrao u Buretu Barata, nisam igrao tako u nekim kultnim predstavama koje su se ovde uvek igrali na kartu više. Sećam se i kad smo radili Prljave ruke, Sartrove. Rale Milenković je to režirao. Tek što sam se maltene zaposlio. Sećam se Višnjik kad smo radili sa Mićom. Na maloj sceni, još je zgrada bila izgorela, pa smo sve igrali na stupici tu. Pa sećam se svega, još sam ja mlad. Još se svega sećam. Ljubomir Bandović igra u svim beogradskim pozorištima, a posebno je vezan za Narodno pozorište, gde je ostvario svoje prve uloge. Trenutno tu igra u predstavama Derviš i smrt, Velika drama i Ženitba. Iskreno, ja sam posle prve godine fakulteta dobio stipendiju Narodnog pozorišta, tako da sam tamo godinama na neki način član i sad pridruženi član, pošto sam i dalje u četiri predstave Narodnog pozorišta igram. To je takođe nešto što je moglo da bude moja druga kuća. U svakom slučaju,
ja mislim da je za glumca bitno da zna da su sva pozorišta na ovom svetu njegova. U našoj zemlji mi primamo platu za to da radim, da budemo deo nekog ansambla, pa se kao to zove naša kuća. Inače, sva pozorišta u ovom gradu su na neki način moja kuća. Igram i u Beogradskom dramskom, i u Ateljevu, i u Zvezdara teatru. Igrao sam i u Buhiji. Tako, gde god ima dobrog teksta, gde god se skupi dobra ekipa, ja hoću da radim. Ljubomir Bandović odveo nas je i na Adu Ciganliju, gde voli da provodi dane, a katkad i noći. To je mesto gde, kao i mnogi Beograđani, pronalazi utočište i odmor. Tu još ima i kutaka gde se ljudi druže gotovo kao nekada. Ada pleni i svojom raskošnom lepotom. Ovo je 4 km od centra grada, prvo. Malo, meni ipak malo bliže, pošto ja živim u nekom širem centru. Volim Adu jer ima najmanje betona ovde. Ima zelenila, ima ljudi koji su došli tu zbog sebe, nisu došli da se pokažu ili bilo šta. Svako tu ima neku svoju aktivnost, da li je to sport, da li je to plivanje, sedenje u ovim kafićima ovde, druženje i tako dalje, ali mene takođe voda me puno odmara. Volim da boravim pored vode i u vodi. Tu sam na Adi Ciganliji radio jednu od svojih najdražih predstava, Robinson Crusoe. To je tamo na Adi Safari. Ima životinja. Sad sam se sprijateljio sa gazdama koji drže kafanu na Adi Safari. Predivna je priča, otac i sin su očistili to jezero i napravili baš pravu oazu. Mislim da je malo više pameti, to jest da je imalo pameti u ovom gradu, ovo bi bila turistička destinacija za pola Evrope. Nema svaki grad ovo, nema svaka metropola ovo. Još od, valjda, 1821. je ovo društveno dobro i dan danas je ostalo, ali evo sad tu mogu da pokažem kesu, pikavce, razne vrste đubreta i tako dalje. Mislim, bahati smo prema onome što smo dobili, što nam pripada. Šta ja znam? A ja volim ovde da dođem. Volim da prošetam, volim čist vazduh. Uglavnom provodim vreme pod reflektorima. I volim ovu makišku stranu, zato što se tu sunce duže zadržava. Tamo je zapad. Tu je onda jedan moj prijatelj držao kafić, restoran preko leta, pa smo umeli i da zanoćimo tu, da se probudimo u ležaljkama pored vode i tako dalje. Volim Adu Ciganliju. Ne poznajem puno taj deo tamo prema Novom Beogradu, to ću jedno morati isto da malo upoznam gde su oni privatni splavovi. Ali znam ovo naselje, tu žive stvarno divni ljudi. Kad smo radili tu predstavu, dosta su nam pomogli. Malo pa dođe neka domaćica, donese neke krofne da nas posluži ili neki domaćin sa bocom rakije i tako dalje. Klinci su obožavali da se igraju na tom našem ostrvu. I tako, šta ja znam, Ada Ciganlija. Ovo jezero je nešto 4 kilometra, a putanja oko njega je 7. I to je za urban način života sasvim dovoljno. Da se obiđe jedan krug i da se zadovolji ta potreba za fizičkom aktivnošću. Beograd je, kao i toliki gradovi širom sveta, danas malo usamljeniji i otuđeniji nego samo do pre 15 godina.
Tehnološki napredak nije praćen i društvenim i duhovnim, i tu nastaje taj raskorak koji se mora pobediti i prevazići, kad tad. Svojim optimizmom Ljubomir Bandović vraća veru u naš grad i vremena koja dolaze, čini mi se, i najvećim pesimistima. Ja ne znam, ja sam tek pre 20 godina došao u Beograd, upoznajem ga polako, ali sigurno, pošto sam živeo na nekoliko lokacija. Te Zvezdara, te Novi Beograd, te Voždovac, Stari grad, sad je Savski venac aktualan i tako dalje. Mislim da generalno to nije vezano za Beograd, mislim da je to globalni problem da se ljudi sve manje druže. Kafići i instant način života nam je došao glave nekako. Sad, i kad bi prošli pored ovih kafića, tu i tamo neko sedi i s nekim razgovara. Uglavnom svi buljaju svoje pametne telefone i imaju neke glupove poglede. Šta ja znam, da ne ogovaram sad. Svi smo malo potpali po to, ali nekako se organizam valjda i sam batrga. Ja kad ne dođem ovde neko vreme, onda iz nekog neizdržaja ili ne znam kako da ga nazovem, organizam me sam tera da izlazim nekud i ovo mi je uglavnom prva destinacija. Ne znam šta bih rekao za taj stariji način, koliko sam slušao od starijih kolega. To je ranije bilo mnogo drugačije, to se ranije ustajalo da bi se družilo s nekim. I uglavnom se i na taj način možda bolje nego i pročitati knjigu i otići na koncert su ljudi učili neke stvari. I, mi smo ipak društvena bića. Ova civilizacija nekako je napravila sve da postanemo apatični i da se okrećemo sebi u najgore mogućem smislu, da nas čini ono što imamo na sebi, a ne ono što imamo u sebi. Ne znam, mislim da sad ove mlađe generacije koje dolaze nekako, da li zbog priča koje su se naslušali od svojih starijih ili zbog više nemogućnosti da se to, jer neprirodno je stanje konstantno gledati u ekran kompjutera ili mobilnog telefona, mislim da se oni lagano bude iz te apatije i počinju opet neka druženja. Meni je jako zanimljivo i drago kad tu po parkovima vidim neke klupice na kojima sede pristojni klinci koji ništa ne prave, nikakve baljezgarije, ne lome flaše i tako da, jer zamislite, u Srbiji ima i takvih, ima fine vaspitane dece i to mi je nekako drago. Vidim da se i sport vraća na velika vrata kroz ove naše uspešne sportiste. Treba da se okrenemo onom što imamo, ne možemo mi sada ličimo na Francuze i da napredujemo, moramo da ličimo na sebe. Da bi ličili na sebe, moramo malo se setimo ko smo mi. Ovaj grad, ja mislim, i ova država je napravljena na nekom drugarstvu. Neki ono bilo i titoističko i komunističko ili kako god da se naziva, ali je bilo drugarstvo. Ja i dalje volim sa svojim društvom da se viđamo po kućama. Malo kod njega, malo kod mene, malo kod ovog trećeg, četvrtog, jer u kafićima uglavnom gruva neka muzika preko koje je teško i razgovarati. Šta ja znam, treba malo da se primirimo, da kuća, dom, grad, sve su to institucije. Nije škola zgrada, škola je institucija, nije pozorište zgrada, to je institucija. To, malo toga da se prisetimo i možda će nam za početak biti bolje.